Njeni obožavaoci su oduševljeni. Drugoplasirana za drugarka Ana Ćurčić konačno može da odmori od medijskog pritiska kome je bila podvrgnuta u šestoj sezoni najgledanijeg realitija. Ona ipak nije mogla da odbije televiziju Pink koju je proslavila te se uključila uživo emisiju premijera Weekend Specijal u kome je otkrila šta ima novo u njenom životu. Kakav je utisak na sve što se dešavalo u superfinalnoj noći? Kako sve izgleda kad je prošlo skoro dve nedelje, upitala je Tijana. Ja sam završila sve što se tiče reality, ali izgleda da reality učesnici nisu, pa smo to videli u Narod pita. Samo napred, ja svoje posle gledam. Dočekalo me dosta stvari, bavim se stvarima koje se tiču pravnih tužbi. Nastavljanje reality posle reality, a nemam iskustva sa tim, iznenadila sam se. Ja se izvinjavam gledaocima u moje izoričeno ime. Javljeno mi je da se okupljaju i da sede i da mene žele da predstave kao lažovoj kockara, lošu majku i to je sva na čelu sa Slavnićem. Ja ću to da osporim sa raznim dokazima, govorila je Ana. Koliko to boli? Jel patite i da li vam je teško ovom momentu, dodala je Bojana. Naravno da me boli, iznose se gnusne laži, ali rekla bih samo da od koga je, dobro je, poručila je Ana.